Trener fudbalske ekipe Vojvodina Šid, 56-godišnji Ž.J., doživeo je srčani udar nakon utakmice svog tima, jutros oko 10 časova. Prva pomoć mu je ukazana na licu mesta, a hitna pomoć stigla je na teren u roku od 3 minuta. Ipak čovek je već tada bio u izuzetno kritičnom stanju. Sproveli smo naše mere koje idu po tom protokolu i hitno išli za Kamencu. Međutim, on, nažalost, nije uspio, mislim, taj njegovo srce nije uspjelo da se rehabilituje posle tog poremećaja ritma i, kako čujemo, on je na kraju podlegao u Kamenci. Kako RTV saznaje od organizatora turnira, ekipa Vojvodina Šid odustala je od daljeg takmičenja. Ipak, dogovoreno je da se turnir nastavi. Nije nam sve jedno i za polufinale i finale dogovorili smo se da minutom ćutanja odamo poštu tragično preminulom treneru. I to je neki, eto, i naš, da kažem, skromna pažnja prema jednom čoveku koji je zaista, vidi se po klincima, bio im više od trenera. Međunarodni turnir u malom fudbalu organizovan je danas povodom otvaranja Centra za male sportove na Spensu.